narode, ljudi. Siniša će da kupi pljeskavice i ćevape za ljude koji idu vozom. Ja ostajem dosledan našoj tradiciji i rešio sam da spremim 20 sendviča, to će biti moj poklon za ljude koji idu u Mitrovicu, ali kod nas se bar nešto zna, to je ko plaća i ko ne plaća. Ponešto platimo mi, najveći deo plati stranka, ali ono što je mnogo važnije, ne plaćaju ni USAID, ni NED, niti bilo ko drugi. Zato kod nas nema baš gozbe, ali majonez, sir, malo šunke, negde parizera i ja mislim da će ljudi da budu veoma zadovoljni. Ali mi sendvičari danas imamo mnogo važnijeg posla, a to je da odbranimo Srbiju, sačuvamo Srbiju od onih koji bi da je unište. Ovako smo mi nekada iz škole jeli i kao što vidite do 120 kila dotarao. Hvala, vidimo se u Mitrovici u 17 sati.